zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove. Ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se. Moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, novi klinci u kraju tvom. Nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada Wings, ta magija Wings. Maštaj i ti ako znaš, sa nama je tako lako. Ti samo reci Wings. Bloom traga za svojom prošlošću. Teško joj je što se udaljava od Brandona. Pored toga, misteriozna devojka je umešana u sve. Bloom otkriva da je Brandon u stvari princ od Erakliona. Otkrila je da jedina sigurna stvar u njenom životu nije sigurna. Sad više nego ikad želi da ode kući. Izvor zmajeve vatre. Hej, evo je Stella. Svi smo sada tu. Nadam se za tvoje dobro da je ono što hoćeš da nam kažeš veoma važno. Jo, bila sam zauzeta organizovanjem kolekcije obuće. Bože, ti stvarno znaš da središ svoje prioritete? Prioriteti su okej, ali ostatak njenog mozga ne radi baš najbolje. Moram da pričam sa vama, devojke. Ozbiljno. Šta nije u redu, Bloom? Razmišljala sam o ovome već duže vreme. I posle svega što se dogodilo u Crvenoj fontani. Pa ja sam odlučila da napustim Alfiju. Eto, rekla sam! Šta? To je bio mali glupi incident. Ništa strašno. Zaboravi Brandona, Skya, kako god da mu je ime. Ti si ti. Tvoje moći su zapanjujuće, Bloom. Nemoj da ih protraćeš. Hoćeš tek tako da odustaneš od svega ne znajući kako će se sve završiti. A šta je sa tvojim poreklom? I tajnom o nimfi Daphne? Više me to ne interesuje, Tehna. Stvarno, pre bih da zaboravim na celu stvar. Ja ne pripadam ovoj dimenziji i svakog dana sve više to primećujem. Slušaj, Bloom, razmisli dobro pre nego što doneseš tu odluku. Veruj mi, Flora, već dugo razmišljam o ovome. Brandon je napravio budalu od mene. Zašto mi je rekao da je vitez princa Skya kad je on u stvari princ Sky? Možda zato što ja nisam princeza. Svi ovde su na neki način specijalni, neobični, a ja sam niko. Sigurna sam da će razumeti. Stvarno mi je žao, Kiko. Dođi gore.
zauvek. Zbogom, Magix. Tek tako. Rekla je zbogom Magix i nestala je. Otišla je, ha? Pa mala bila je odustala. Otišla je kući. Sestre, slušajte. Ovo je prilika koju smo toliko čekale. Bez njenih Winx prijatelja, Bloom je još ranjivija. Dobro, Gardenia, stižemo. U redu je, Bloom. Ne moraš ništa da nam objašnjavaš. Napravila si izbor i mi poštujemo tvoju odluku. Nadam se da niste ljuti na mene. O, šećeru, zašto misliš da bi se ljutili? Ti ćeš uvek biti naša devojčica. Pa, propustila sam celu školsku godinu. Znam da ste htjeli da idem u gimnaziju, ali umjesto toga ja sam izabrala... ali ne mogu da se oduprem osjećaju da sam vas na neki način izneverila. U stvari, znam kako se osjećate. Sećate se mojih moći. Možeš da kreneš u gimnaziju sljedeće godine. Sada nam je drago što si se vratila. Mogu da vidim vaše osjećanja i znam da niste srećni. Hej, vidi ko se vratio. Naša draga Bloom. Pa kako je bilo u specijalnoj školi za specijalne devojke? Iznenađena sam što te vidim ovdje u ovo vreme. Škola još nije gotova. Zdravo, Mici. O, znam. Izbacili su te, a? Ne, sama sam napustila školu. Kako god. Šta je bilo, bilo je. Ali na kraju opet nisi uspela. Zašto me odmah niste obavestile? Pa, mislila smo... Šta ste mislile? Da ja to možda neću primetiti? Ali vi ste njene najbolje prijateljice. I niste pokušale da je zaustavite? To nije tačno. Gospođice Mljuza! Dobro. Hajde da o ovom razgovaramo neki drugi put. Sad ste slobodne. Čule ste šta je rekla? Trebale smo da obavestimo Faragondu. Da, možda. Ali šta ako se Bloom bude predomislila? Šta ako se vrati? Ali nije se vratila. Suočimo se sa tim. Bloom je otišla za uvek. Pa onda ja ću je vratiti. Roze Karanfil. Izvinite, gospođo Jeans. Mislim da ga više nema. Mama, ostalo je još ovo. Evo. Hvala vam. Lepo imati asistenta koji posjeduje magične moći. Flora me je naučila tom triku. Nedostaju ti prijatelji, zar ne? Znala
sam da neće dugo izdržati. Nije se uklopila u Alfiju. A opet, Bloom ne pripada ni u ovom svijetu ovde. Uskoro ćemo krenuti u akciju i tada će njene muke biti okončane. Vidjet ćeš, Kiko. Brzo ću se uklopiti i nadoknaditi sve što sam propustila. Donela sam pravu odluku, zar ne? Hvala ti, ti si pravi prijatelj. Bloom, šta ima? Pričaš sama sa sobom, devojčice? Pa bolje nego da pričam sa tobom, Mici. Mrzovoljna si, šta je? Jesi li pala na ispitu ili... Ups, kako sam glupa, potpuno sam zaboravila, ti ne ideš u školu. Dobro. Hej, nadoknadit ću to sledeće godine. Ali ćeš kasniti godinu dana. Šta je sa tobom, Mici? Ostavi me na miru. Zamisli da ne postojim, okej? Ne moram da zamišljam, Bloom. Ti si niko i ništa. Sad je bilo dosta. To je i zaslužila. Hajde, idemo kući. Ne, Mila. Dobroveče, Bloom. Došli smo da posjetimo tvoje roditelje. Mogu tako da ih zovem, zar ne? A sada ćemo, Bloom, da uzmemo ono što nam u potpunosti pripada. Hajde, Džine, tvoja je. Smo na istom nivou. Što? Gore sam, siledžio. Zažalit ćeš što si napao moje roditelje. Pa, Bloom, hoćeš sa nama da se obračunaš, a? Stormy, hoćeš ti ovo da obaviš? Sa zadovoljstvom.